Alek, sada čujemo tebe. Evo koliko ona baš pati. Pa o tom ja pričam, Milane, non stop. Alek se seri, bre! Milane, ovo nije srednja za mene, iskreno. Uopšte nije srednja. Možeš se smijet do prekosuca. Ovo je još jedan dokaz da ono sve što Jovana priča za mene, da me voli, da je zaljubljena. Čekajte, ljudi! Da me voli više od Sanje. Jedan odnos sa Marijanom je dokazao da nije takav. Jedan odnos... Drugi odnos sa Marijanom je pokazao da nije tako. Onda večera sa Anom, Nutella sa Sanjom. Jel mene neko zajebava? I ova djevojka priča da mene voli. Pa ti si bol. Stani da ja završim. Ti si bol. Onda ova djevojka priča da mene... Ti mene voliš. A volim ja te. Da mene voli, da mene voli. Da je to... Ajde da kažemo, kako poslička ljubav. Dogovara se seks kad se izađe, a ja se napadam kako sam ja foliran, kako sam ja ovo, kako sam ja ono. Ma, vidi, popušite mi džoku. Ja sam završila sa ovom temom i sa odnosom sa Jovanom. Ovo nije uopšte ljubavna scena, nego ja samo realno komentarišem sve situacije. A Milane, da sam ja to uradila, porazopeli bi me ovdje, druže, stjekli bi me na komade, šta je te? Dobro, ajde, možeš da budeš ljubavna, imaš pravo, jasno. Marijana? Stvarno smo se zezale tu pričamo, pošto ja sam prešla... Ti si već bila s njom? Šta kako? Prešla sam tu da sedim i pričamo tako, često komentarišemo i to, i zezamo se, sprdamo i... Upoznala sam Svetislavu. Da. Kaže, Aleksi, ne. Ko si Češka? Češkamo se. Jesi vidjela ti tu Svetislavu? Ne, Bože. Kažu da je kao novčani konobarski. Priča, matora, ne znam. Priča matora celoj kuđi o Svetislavi, nisam je upoznala. Tiše, molim vas. Nisam je upoznala. Stvarno, ne, sprdale smo se tu, zezale smo se zato što me ona proziva nešto za Marka. Jer ja sam rekla da me stvarno niko ne zanima u ovoj kući. Ja sam eto bila sa Markom i to je to, niko me više ne zanima. Da je sve ovo ostalo što ću raditi ovdje, zezancije, sprdnja, druženje. I to je to. I ona je meni rekla kao u fazonu, a ono sa mnom šta kao... A ljubljenje s matorom ti je sprdnja? Nije. Meni je matora stvarno... Rek, priznala mi je da sam je bila slatka i... Slatka i draga i sve to, ali... Pa malo mi laskaš, što da mi ne priznade. Pa i cijela kuća se ljubila sa njom, mislim, Milane, molim te. Dobra, ima dvije, tri, ajde. Mogu sad ja? Ništa, no. Vidite, nevine devojke, evo ja sam, niste vi. Da, da, da. Evo ja sam. Milane, mnogo mi je drago što ste pustili ovaj klip. Mnogo mi... Mnogo mi je drago što Alex sve vidi, vidim ja šta ona radi i prati. Pre minut... Meni ljudi dođu, kažu, a ja vidim. Da, okej, i treba da vidiš, pa ja gledam tamo da mi je srce. To znam da vidiš prošle godine. Takva. Gledaj ovo, sad pričam sa Stefanom, a sad ću ozbiljna stvarno da budem. Ljudi, ja vam kažem, ona je najveći poliran u Zagruzi 5. A što to radiš sad? Zato što jes tako. Zato što jes tako. Neću da kažem to što, evo, Stefan mi rekao mi da ne kažem, neću. Nego ja da sam uradila ovo, mene bi ovdje razapijeli. Šta, razumiješ? Sve i da imam nekog druga, razumiješ? Da sam se sad s nekim... Ja šta sebe da sam zagrila nešto u... Vidi! Pa znaš ti šta bi to bilo? Pa i ti imaš pravo isto! Ja kažem, ja jesam ljubomorna! Vidi! Ti si se 3 sata svađala sa Zolom, brate, zbog... Ne, pa ja kažem nešto, ne! Milane, neko će me ubijeti da ova žena voli. Ovo ne... Ovako se ne ponavlja. Dobro, Matora, kako možeš da je voliš, a... Ovako, Stefane, hoćeš mi reći da... A mi vama napadamo Danilu koja voli cara, a mu cara... Anđelu se mu cara. Prodala sam se to! Alo, mogu ja da kažem? Evo, Mićo! Svihovi situacija! Ne, pa šta sam rekla? Danas iskakala kopanina kad ona šta... Zvini, a šta sam para, gdje, šta sam rekla? Sam nešto krenula da pišem. Da čujemo Janzicu, lepoticu, Ana, ajde tebe. Ne, nego mi je simpatično što je ljubomorna. Ja kažem, evo da ti kažem nešto. Da, slažem se, ja pokazujem svoju ljubomoru i da, smetalo bi je, napalo bi mi da je bilo što da mu radila. Evo kažem, slažem se isto što misliš i ti, Stefan. Ne razumem, što me unapred napadaš, a da nisam ni rekla.
rekao. Mićo, da čujemo Anu. Možete samo sekund da završim ja. Može. Znači, napadate me unapred za stvari koje nisam rekla. Samo mi je bilo sad simpatično. Samo sekund, Mićo, da završim. Da, ja bi njoj jebala mamu i tako, jesam ja rekla da ne bi. Meni smetalja sam ljubomora, ko što sam je napravila za mesuro, što ga je čačulo ovako, za obraz i to uradila. To sam ja, da. Ali ona nikad meni nije pokazivala ovo. Možda jeste krišom i to, zato sam se nasmela. Koliko god su ovo dozvučilo, da da ti kažem, od večeras pa dok sam god ovdje se jasno, da. Aha, znači Filipe. A ovo može ti bude i ograda sad. A gledaj sad ovo. Greška će se i dalje. Aj, vidjet ćemo. Pa tumačite kako god. Prvo ovako. Da li si ti igra sad pet igara? E pa sad ću da igram igra. E sad ćeš da vidiš više šta je igra. A ti si Zala zovu, Aleks. Pa ti radiš isto sad. Pa ti si zovu Zala. Utorak. Za koje? Za druženje sa Marijanom. Vidjela sam, da, ali nisam reagovala. Ali da sam se tumačila da sam ja ljubomorna, a ja sam samo pustila da vidimo koliko ta osoba voli. E, Aleks, ajde sad sačekaj, aj malo sačekaj, aj malo sačekaj, malo spusti loptu, malo tenzija dola. Prvo ovako, čekaj da kažem, bila je situacija, mogu da završim, molim vas, jemo se sad da raspravljati ti ona. Zato što pušta sada ovdje... Ajde, stani da kažem nešto! Aj, stani, jebote! Da mi sumljamo da si tu radna, najmredniška čura... Hoću li reći nešto na klip? E pa mislite šta god. Hoću li reći nešto na klip? Da li mogu da kažem? Pa biće mi je da ona mene čuje nego ti! Ali meni nije internet, to je tvoje opravdanje. Uopšte ne, da sam ja... Pusti sad mene da ja kažem. Ok, a me ne zanima. Da ti odmah kažem ne zanima. Neću tebi da se obraćaju u drugu. Znači, poenta priče, Marijana mene tu za stolom, stalno me pita, Sanja me pita, Ana me pita, devojke imaju dobru nameru. Ništa, nikako koketiranje, muvanje, bilo šta, večera sa Anom, devojka, znači najnormalnije, ona i Sanja iz najbolje namere. Sanja bila tužna, ja joj dala Nutelu da joj raspoložim, jer to je jedina stvar koju ja ovdje volim, htjela sam da joj namamim osmeh na lice, kao što uvek radim, Sanja, jer mi je izuzetno draga ovdje. Otkad? Od uvek, i to je istina, za 8. mart, samo nju i Deniz, za dan zaljubljenih stala. Sanja, stvarno takav da mi je svako pružio. Ne, stvarno, Aleks. Nema to veze s tobom, nisi ti. Epa ima, ja sam počela komentarišem. Nisi ti, nego je on. Dobro, Aleks, pusti da završim nešto, molim te. Sanja i Ana, neka se dogovore. Što se tiče Marijane. Koja će da komentarišem? Marijana, ja sam ovdje spustila glavu. Kogu, ajde, čekajte, ne mogu da se stalno kad mi je tema, derem se, ispadam psihopata upravo iz ovih razloga. Pustite me samo da kažem. Evo, jako završavam se. Minut da obrazložim evo, za ovo što je ona meni sluziva. Slobodno priča koliko hoćeš. Jer mi je bitnije nego šta ćete vi posle prokomentarišati. Izvoli. Spustila glavu, Marijana me češkala, bukvalno sam zaspala ovdje za sastankom i to je to. Ništa, ovako me po glavi češkala, to je to. Pitali su me ujutru za to. Ja sam krenula tu da budem vickasta, da okrenem na sprdnju. U smislu, ma da, pa znaš ovo ono, Svetislava, okay, ovo ono. Nismo pričali o tome, to je bila davna prošla priča tada. Kao što sam rekla, uradila sam to. Ujutru čim sam ustala, bilo mi je loše. Da, majmune jedan, ne foliram. Da, krivo mi je što se ovo desilo, što se završilo na ovakav način. Tiše. Da, volim te, da, ne foliram. To što pričaš da ja igram igru i ostale stvari, pričaš šta hoćeš. Više me to ne dotiče iz razloga zato što znam da i ti voliš mene. E, to ću ti reći. A neke, da, ne možeš volim. Sada da prevrćeš očima. Ne volim. Odlično, možeš da me ne voliš, možeš da pričaš šta god hoćeš, kako god hoćeš. Meni su od večera stvari neke jasnije, mnogo jasnije, a ne po pitanju tebe, nego po pitanju mene same. Tako da, drago mi, htjela sam da kažem ovo što sam rekla Stepanu, ali neću. Rekla sam i Rešićki. Tako da... Čekaj, Mićo, ali ko već? Smatram da preteruješ sa reakcijama, smatram da ta tvoja ljutnja i bez da ništa ne postižeš sa ovim. Što se mene tiče, više ti neću padati u vatru, odgovarati, niti bilo šta. Možda me vređaš da mi kažeš šta god hoćeš. I ja bi radila isto da si se ti ponela prema meni kao što sam ja. Hvala ti, Matora. Sada pitam, Aleks, pre što odemo na drugi klip, ne moraš ustati. Jesi poznate ti, Filip, pre ulaska u zadru? Ne, nikad. U životu sam na TV, evo nisam vidio. Okej. Hajde vidite sljedeći videoklip. Šta je